Car se malo precenio, Filip Car je vrlo aktivan na društvenoj platformi TikTok, gde redovno ima lajvove sa TikTokerom Makedonijom. Njihove debate se često pretvoru u žestoke svađe, tokom kojih Car neartikulisano urla i ubeđuje svog sagovornika u svoju verziju istine. Ipak njihov najnoviji ispad napravio je pravu malu havariju na internetu, te su svi videli da bivši dečko Dalile Dragović ima neverovatno veliki ego. Njihov razgovor je počeo da se zahuhtava kada su pokrenuli temu da li sebe mogu da smatraju dobrim osobama. Car je zauzeo poziciju skeptika te je smatrao da ne može sebe da smatra za dobricu, ali ni za lošeg čoveka. Makedonije je bio samouvereniji te je tvrdio za sebe da je jako dobar čovek. To je Filipa izvalio iz takse te je počeo da se nervira i da tvrdi da ljudi koji tvrde za sebe da su dobri, da se njih treba plašiti. Makedonija je svoju poziciju branio nestalnim argumentom. Prvo je pitao svoje komentatore na TikToku da li neko smatra da je on loš čovek, a kasnije promenio argument u korist toga da mu je daleko važnije šta je njegovi prijatelji misle o njemu, a ne nebitni ljudi sa TikToka. Ovaj filozofski TikTok simbozijum je postao sve napetiji jer su obojica počeli da gube živce. Ipak prava bomba je nastala kada su pitanje etike zamenili pitanjem svrhovnosti i postojanja. Tu je Car postao daleko sigurniji i počeo da sam sebe hvali. Mene je učinila poznati moje harizma, rekao je Car. Kakva harizma? Ti nisi pokazao zadruze nikakvu harizmu, uzvratio Makedonija. Mene stvorila moja harizma, moja duhovitost, moj šarm. Mene su devojke u zadruzi jurile jer su me pronalazile neodoljivim. One su se i tukle međusobno zbog mene, a onda su tukle i mene. To sigurno nisi doživao nikad, bio je u zanosu Car, sećajući se svojih zlatnih dana, glavnog Kazanove u zadruzi. Ma ti kad si ušao ovde imao si 4000 ljudi te pratili, onda si ti umislio koji 4000 ljudi, mene su pratili milioni u live u zadruzi. Prijatelju, meni su stigle mnogobrojne ponude da snimam filmove, serije, da budem voditelj, da uđem u reality, ali sve sam to dobio jer mi sad odgovara da snimam za TikTok u svojoj sobi, imam klimu, pravio se važan Car. Ništa nisam stvorio, ali Nikola Tesla izmislio struju, šta ti znam ja šta već, pa i umro siromašan, rekao je Car.